Druga faza projekta, primenjeno znanje i moć, je završena. Koliko ste zadovoljni, koliko ste bili uspešni u celoj toj priči i da li sada projekat privodite kraju? Da, sada kada se sve završilo, ne baš sve, ali onaj glavni delovi projekta su se završili, ja sam prezadovoljna. Mnogo više smo dobili nego što smo očekivali. Prvi deo projekta se realizovao maja meseca, sad oktobra drugi deo projekta i po reakcijama dece, vidi se, mi radionice nismo mogli da zaustavimo, oni imaju pitanja, oni sarađuju, očigledno da je deci više potrebna praktična nastava, mnogo više, da i tada ga i više upiju i zapamte za celo život. Recite mi, možda je nezahvalno pitanje, ali ako bismo uporadili obe grupe iz maja meseca i ovo sada iz oktobra, koja grupa je bila motivisanija? Pretpostavljam i priroda je učinila svoje. U maju ste mogli na terenu da vidite jedno, a sada u oktobru drugo. Šta da, je bilo bolje? Potpuno, pa ne mogu reći da je nešto bilo bolje ili jedna grupa bolje ili gora. Obe su bile, baš zbog ambijenta, obe su bile potpuno drugačije i potpuno posebne. Tako da ne, jeste nezahvalno pitanje, ali ne mogu da kažem da li je bilo bolje, samo je bilo drugačije. Ko je bio od profesora? Ovog puta su od profesora bili profesor Milan Mitić, koji je radio radionicu saponifikacije. Boban Stojanović je radio destilaciju i ekstrakciju eteričnih ulja. Naravno, uvek sve radimo uz veliku podršku i saradnju našeg direktora škole i ja. I na kraju, šta preostaje da bi se projekat završio? Preostaje nam, sada deca rade na prezentaciji, sada će sve ono što su radili gore u obe radionice, napravite jednu prezentaciju i fizkulturnoj sali će na video BIM-u predstaviti svim učenicima škole koji nisu mogli da učestvuju prosto iz objektivnih razloga, da se svi upoznaju sa tim i nadam se da će iduće godine još 30-oro, još 30-oro i da to tako pređe u tradiciju. Dakle, želite da ovaj projekat pređe u tradiciju? Želimo, žele i oni, presrećni su i ne ide im se kući, hoće još i presrećni su.